Radislava Dada-Vujasinović, simbol nepristrasnog novinarskog izveštavanja, pronađena je 8. aprila 1994. godine mrtva u svom stanu. Prema prvoj zvaničnoj verziji javnosti je izneto da je Vujasinovićeva izvršila samoubistvo. Godinama kasnije te tvrdnje su opovrgnute, a izneti su novi dokazi u kojima se sa sigurnošću govori o ubistvu. Ni danas, nakon 20 godina od njene smrti, ne zna se ko je izvršilac, ali je Dada istrgnuta iz senke zaborava predstavom o savesti koju potpisuje Sanja Krsmanović-Tasić. Rođeni ste u Pakistanu, odrastali ste u inostranstvu prolazeći kroz različite internacionalne škole. Kako je sve to uticalo na formiranje vaše ličnosti? Ja mislim da je pre svega uticalo tako što sam u duši kosmopolit. Zaista ako odrastate u jednoj sredini gde su ljudi svih rasa, naravno da to formira vaš karakter i osjećaj jednog ogromnog internacionalizma i osjećanja ljudskosti i tolerancije. Ono što isto smatram da je jako važno jeste da je sredina u kojoj sam odrastala kada nisam bila u školi takođe bila neobična. Dakle, mi smo se družili sa društvom iz kraja, to su bili mladi Indusi. Dakle, taj drugi neki period mog života je važan, jer prvi period od rođenja do svoje 4. godine kada sam živjela u Pakistanu i ne pamtim tako dobro, ali verujem da je to ostavilo traga na meni. Ali drugi period odrastanja u inostranstvu kada smo bili u Indiji, u New Deliju, je naravno ostavilo traga. Ono što je jako važno jeste da sam tada u Indiji, u britanskoj internacionalnoj školi, išla u tu neku dramsku sekciju koja je bila skoro i obavezna. I tu sam upoznala vrednost dramske edukacije i veliki sam pobornik toga da drama, kreativna drama, kreativni procesi, umetnički procesi uđu u sve segmente društva i obrazovanja, jer zaista su isceliteljski i važni u formiranju ličnosti. Meni je ceo taj period neke adaptacije i prilagođenja jednoj nepoznatoj sredini, kako je bila ta kada sam došla sa 8 godina u Indiju, drama je bila dragocena da ja prevaziđem celu tu krizu i da se zaista uklopim u društvo i da se razvijem, eto, kao osoba. Kada se kod vas pojavila ljubav prema umetnosti i teatru? Ja mislim da baš tada. Ja sam do duše oduvek igrala. Bila sam igračica savremene igre. Kao dete sam, ja mislim da sam pre počela da igram, onda sam prohodala, kako je moja mama uvek govorila, i sa 4 godine sam, kada smo bili u Beogradu, upisala baletski studio kod Jelene Katić u Centru za kulturu Stari Grad, to je u stvari sad ustanova kulture Parobrod. 4 godine sam bila tamo i onda smo mi otišli u Indiju, gde sam bila u toj dramskoj sekciji, a zatim sam učila i indijski ples. Tako da je ono što je meni bilo dragoceno jeste što sam na neki način spoznala taj neki pokret koji ima smisla, koji ću kasnije pronaći i u savremenom teatru, fizičkom teatru kojem sam se bavila. Koliko ste bavljenjem umetnošću uspeli da se otrgnete od ružne realnosti tog vremena, misleći na 90. i na taj period rata? Ja mislim da odrastati u, koliko god to deluje romantično i lepo i kao dete, odrastati u jednoj diplomatskoj porodici koja ima neke svoje norme ponašanja, stege, određene kodekse, kako se treba ponašati, kako treba reprezentovati svoju zemlju, inostranstvo i tako dalje, takođe nosi jednu poteškoću. Ali ja sam, upravo uz bavljenje umetnošću nekako prevazilazila sve te poteškoće i kasnije, 90. godina, kao igračica, kao koreograf, kao pedagoškinja savremene igre, jer sam imala i svoj baletski studio, ja sam shvatila da je moja umetnost nemušta i da u stvari je potrebno i nekako jasnije iskazati ono što je mene tad u tom trenutku mučilo.
Ja tad možda nisam imala potpuno osvešeno da želim da budem aktivistkinja, umetnica aktivistkinja, ali očigledno je to bilo presudno da ja potražim reč i da krenem da se bavim pozorišnom umetnošću. Dakle, da postanem glumica i da krenem da govorim tekstove u teatru, u Dah teatru, dakle u pozorišnoj laboratoriji, u prvoj pozorišnoj laboratoriji kod nas tada. I ono što je jako dragoceno jeste, ja sam došla u Dah teatar kad sam imala već 30 godina, imala sam već iza sebe jednu karijeru u savremenoj igri, ali to je za mene bio jedan potpuno novi put, jedan prostor gde sam osetila da mogu da se razvijam. Dosta vremena ste proveli u Americi. Možete da nam malo dočarate koja je razlika između srpskog i američkog teatra i umetnosti uopšte? To je zanimljivo pitanje, zato što nam se često dešavalo, pošto smo zaista često od 96. godine na ovamo, Dah teatar je skoro svake godine gostovao u Americi i oni bi nas pitali, a šta vi, koji je vaš dnevni posao? Onda smo mi rekli, pa pozorište. Onda bi oni pitali, a koji vam je noćni posao? Mi bi rekli, isto pozorište. Jer svi, znači, osim oni koji su u Off-Broadwayu ili na Broadwayu ili koji su uspešni film glumci. Mnogi umetnici dramski u Americi ne mogu da opstanu i da prežive od svoje umetnosti, tako da uglavnom se bave nekim drugim zanimanjem i kada im se ukaže prilika ili ako imaju vremena, oni rade i svoju umetnost. Imaju zaista fantastičnu produkciju i plesnog teatra, to su zaista po meni jedan od najboljih reditelja svetskih jeste Bob Wilson. Anne Bogart, to je druga fantastična rediteljka koja neguje jedan poseban način rada koji se zove Viewpoints i ona je poklonica Tadeši Suzukija, čuvenog japanskog pedagoga i reditelja. Tako da, meni je to bilo fantastično iskustvo i imala sam sreću i da radim po nekim univerzitetima po Americi. Uglavnom sam držala radionice na granici između drame i plesa, jer to je neka moja specijalnost. I imala sam tu čast i da glumim u jednoj predstavi koja je bila produkcija američkih partnera. Tako da mi smo imali nekoliko koprodukcija, Dah teatr ima nekoliko koprodukcija sa američkim kolegama i to već jako dugo traje ta saradnja. Kako se kod vas pojavila želja da napravite predstavu o savesti? Ja mislim da kada se desio taj strašni šok saznanja da je Dada ubijena, gde zaista nije bilo kod mene nikakve sumnje da se ona ubila ili da je ubijena, jednostavno to je neki parališući osjećaj. Ja sam u tom trenutku bila zaokupljena svojom prvom premijerom u Dah teatru, jer tog istog meseca, aprila 1994. godine, u Sava centru je bila premijera naše predstave Zenit. Nekako je to se začaureno bilo u meni, taj užas i taj osjećaj, i odavno već zaista razmišljam o tome, sam razmišljala o tome da želim, ako ikada budem uradila predstavu sama, da će to biti predstava o Dadi. Tako da je nekako sticajem okolnosti ispalo da nije to bila moja prva predstava. Prva predstava je bila Priča hleba i krvi o mojoj prababi Sofiji Jovanović. Znači, 2011. je bila ta neka svetska premijera, 2012. u Beogradu. I glavnom nekako se, ideje su se rađale, ja sam ih zapisivala, već dugo traje taj proces u meni. Pogotovo kada sam shvatila da je toliko godina prošlo, a da taj zločin još uvek nije razrešen. Mislim da je to jedna strahovita, ako mogu da kažem, sramota za našu zemlju, da je to jedna velika patnja koju njeni roditelji i sestra preživljavaju tolike godine i jedna užasna diskriminacija. Mislim da zaista je potrebno da se o tom problemu, zločinu, da bi naše društvo moglo dalje i da bi mladi ljudi se odvažili da zaista rade etički i kako treba ono što misle da treba da rade. Posebno mladi novinari.
Naravno, imamo primere hrabrih mladih ljudi i ne tako mladih. Imamo jako puno odvažnih novinara koji su se pokazali i dokazali u istraživačkom novinarstvu, ali mislim da za razvoj jedne zemlje i za zaista prave vrednosti moraju takve stvari da se reše. Ako želimo da živimo u zemlji u kojoj postoji vladavina prava, u kojoj postoje ljudska prava, u kojoj želimo da živimo. Eto, to je moje mišljenje. Poznato je da ste vi i Dada bile drugarice od detinjstva. Kakav je bio vaš odnos privatno? Ja sam u osnovnu školu Radoje Domanović došla nakon našeg boravka u Indiji i kao jedno, znači, novo dete koje se tu pojavilo, nije mi baš bilo lako, to je bio negde poslednjih par godina osnovne škole i zapala sam u odeljenje u kojoj je bila Dada Vojsinović, koja je bila jedna vrlo odvažna, sjajna mlada žena. Mi smo ostale u kontaktu zaista do kraja njenog života. Bile smo drugarice, mislim, viđale smo se. Moja najbolja prijateljica je živela tačno nasuprot Dadinih vrata. Mi smo sve bile ista generacija. Život u bloku 28, kojeg ja spominjem u predstavi, jeste bio zaista, ako mogu da kažem, ne mogu da kažem idiličan, ali specifičan. Mi smo stvarno imali te neke naše grupe, neke naše ekipe, mi smo se viđali, družili, tako da je to bilo jedno vrlo, vrlo lep period našeg odrastanja i mladosti 80-ih godina. Sama tema i način izvođenja vaše predstave odskaču od ostalih komada na ovim prostorima. Koliko je porodica Vujasinović spremno dočekala ideju da je posle 20 godina ponovo živi ovim nesvakidašnjim delom? Zanimljivo je to kada sam kontaktirala Dadinu sestru Sandru Vujasinović, koja živi u Kanadi. Ona je rekla da je zaista želela, da je to bila njena velika, velika želja da za 20-godišnjicu njenog ubistva se desi neko umetničko delo, pozorišno delo, čak šta više. Ono što je zanimljivo jeste isto to da smo nas dve imale potpuno paralelno i nedogovarajuće se sličan neki koncept ili ideju kako bi to trebalo da izgleda. Oni su zaista to prihvatili sa oduševljenjem, pružili su mi veliku podršku. Mislim da jako puno znači, pored svih tih strašnih, ako mogu da kažem, neprilika, problema koje su oni imali poslednjih 20 godina, da im je prišla osoba koju znaju od detinjstva i za koju znaju da zaista ima iskrene namere i da je od samog početka nekako verovala u to što se desilo, zaista desilo. Tako da oni su mi pružili veliku podršku, dali su mi porodične albume, dali su mi, puno smo pričali, jednostavno ja sam, pomogli su mi u istraživanju. Sandra je takođe pomagala i dogovorili smo se da premijera predstave bude, kako je Sandra rekla, kada je ona još bila živa pre 20 godina. Znači da ne bude 8. aprila ili posle 8. aprila, nego da bude nekako pred sam taj tragični događaj. I uspeli smo, i što je bilo jako zanimljivo, da je upravo i Bitev teatar nama ponudio na kraju 7. april, znači to veče pre njenog ubistva, tako da je sad bila premijera, znači prošle godine na 20-godišnjicu 7. aprila u Bitev teatru. Većina ljudi ne zna kakva je Dada bila privatno. Da li možete u par rečenica da nam stvorite sliku o njoj? Znate kako, ja mislim da ne znaju, ali nekako ako kogod je video predstavu, mislim da je doživeo Dadu. Ako mogu tako da kažem. Mislim, naravno, teško je kroz predstavu izreći, ali toliko to ima nekih njenih intimnih pisama, misli, stavova. Ja sam zaista gradila predstavu više na tim nekim njenim intimnim mislima, beleškama, pismima, mnogo više nego na tim člancima i tom njenom profesionalnom delovanju. Naravno, i to je deo predstave,
pošto je predstava u suštini naravno dokumentaristička, ali mislim da je baš moja želja bila da ljudi osete koliko je tu bilo topline, koliko je tu bilo jedne isto tako krhosti, ranjivosti, nečeg ljudskog, zaista toplog, jer Dada je, pored toga što je bila izuzetno hrabra, odvažna, otresita, u isto vreme je bila i duhovita, i topla, i volela je da se smeje, bila je baš onako jedna posebna osoba, vrlo harizmatična i zanimljiva. Da li znate kako i zašto se kod nje pojavilo interesovanje baš za ratno izveštavanje? Mi smo pripadali generaciji koja je išla u usmereno obrazovanje. Ispalo je da ja taj treći, četvrti razred usmerenog završavam u šestoj gimnaziji beogradskoj i to na smeru za knjižničare, za bibliotekare. Dada je izabrala, znači, novinarstvo. I ona je završila treći, četvrti, dakle, razred srednje škole na tom smeru, da je pokazala veliki talent, ona je uvek jako lepo pisala. Tako da nakon toga je upisala studije jugoslovenske književnosti i srpsko-hrvatskog jezika na Filološkom fakultetu, ali nakon studija opet je povuklo taj njeni prvi impuls i želja koju je imala i počela je da se bavi novinarstvom, a kao jedna vrlo uvek odvažna, otresita, sjajna osoba, ja mislim da je ona zaista želela da bude u epicentru dešavanja. Da nije želela da se bavi nekim nebitnim temama, u tom trenutku to je bila najvažnija tema koja se dešavala. I u početku to je bilo u redu da se ide tamo na ratište, da se izveštava. Mislim, mi moramo da uzmemo u obzir da je ona zaista intervjuisala sve te ratne zločince i da je prenosila njihove priče kako su oni to prezentovali. Mnogi iz njene profesije smatraju da je to bilo neetički, da je ona već tad morala da ima jedan vrlo otresiti stav o ratu i o tim ljudima koje je intervjuisala. Po mom mišljenju, ja mislim da je ona kao svaka mlada osoba jednostavno pokušavala objektivno da prenese to što je videla, da prenese taj intervju na papir, da napiše reportažu. I pošto je to u tom trenutku odgovaralo interesima tadašnje vlasti, ona je dobila i tu nagradu u Svetozar Marković. Najveća veličina Dade Vujasinović jeste to da je ona u jednom trenutku prelomila i shvatila da tu ima mnogo više i kada je videla, kada se suočila sve više sa tim ratnim užasnima, sa tim strahotama, sa tom nepravdom, sa tim neprestanim zločinima nad nevinim stanovništvom, kada je shvatila koja je pozadina tog rata, kakvi su zaista ti ratni heroji, u stvari zločinci, i kada je počela da istražuje tu pozadinu ovde na lokalu, znači u Srbiji, i počela da piše o pozadini rata, eventualno o nekom oružju koje se tu isto prodavalo, uvozilo i tako dalje, izvozilo, ne znam ni sama, ja ne ulazim u to, ja nisam istraživač, ja sam samo umetnik. Ona je dakle bila kažnjena. To nije bilo dozvoljeno. Bila je previše hrabra. Oni su počeli da je cenzurišu, dakle oni su koristili dokle god njima to odgovaralo, kada je ona više izmakla kontroli, kada ona zaista išla svojim putem i etikom, to je bilo nedopustivo. Tako da ja mislim da je to njena zaista ogromna veličina i strašno je da je neko tako mlad i tako ispravan i moralan platio zaista svojim životom za to u što je verovao. I mislim da je to, ono što je najstrašnije, jeste upravo to što taj zločin nije rešen. To je u stvari najveći, po meni, najveća tragedija ove situacije. Poznato je da ste u jednom trenutku objavili lični rat medijima i da niste pratili aktualne događaje preko mas medija. Kakav je bio osjećaj čitati Dadine tekstove o dešavanjima sa ratišta i sa sigurnošću znati da nisu medijski iskonstruisani? Zanimljivo je to što, naravno, da smo mi bili u kontaktu. Dakle, ja sam ipak provela svoju mladost u Jugoslaviji,
Dakle, imala sam jako puno prijatelja iz Zagreba, iz Slovenije, Ljubljane, Maribora, iz Bosne, znači Sarajeva, Bosne i Hercegovine. I naravno da sam znala, nisam imala rodbinu, ali sam znala šta se dešava. I onda je, kada vi čujete na televiziji sve te laži i čitate u novinama te neke iskonstruisane priče, samim tim zaista odlučite da više ne možete to da čitate. To je bio trenutak kada su već počeli da cenzurišu Dadu, kada je to sve bilo zabranjeno i ja sam u jednom trenutku zaista odlučila da ne mogu da više podnesem tu količinu laži i odlučila sam da se nekako izolujem od svih tih netačnih informacija i da ne pratim ni televizor, da ne čitam novine, da pokušam da na svoj neki alternativni način saznajem istinu. To je, inače, to tekst koji ja koristim u jednoj predstavi koju sam kasnije napravila, a to je upravo taj trenutak kada ja kažem da sam prestala da verujem medijima i da sam objavila rat i da su moji prijatelji napuštali zemlju, a da sam ja ostajala nema, iako sam se bavila umetnošću, ali moja umetnost je bila previše abstraktna, jer je bila plesna umetnost. Ja se zaista nadam da neko ko se bavi plesnom umetnošću će moći da vrlo jasno iskaže neki aktivistički stav i jednu vrlo jasnu poruku, ali je zaista teško kroz ples to iskazati, ako ne postoji neki tekst ili neka projekcija možda u pozadini. Tako da je, to je bio neki moj prelomni trenutak, jer tad sam počela se bavim pozorištem i pronašla tu neku oazu ljudi, prijatelja, umetnika, srodnih duša koji su mislile isto kao ja i sa kojima sam se razvijala sledećih 20 godina u Dah teatru. I mislim baš to da smo mi pravili, gradili predstave koje su imale jako jasnu antiratnu poruku i da smo mi kreirali taj vrlo jasni antiratni aktivistički teatar i aktivističku umetnost je bila za mene prelomna i zaista je bila slamka spasa u tim godinama. Mi smo među prvima igrali u Rexu, znači u kulturnom centru Rex, dok je on još bio vrlo neadaptiran, hladan. Nama to nije smetalo, našoj publici nije smetalo. Oni su dolazili sve sa bundama, jaknama, kapama, sedeli, cvokotali i sa nama delili našu istinu. Jer to je tad bio jedan od retkih prostora gde se progovarala istina. Kao što je i Dada se pokušavala da istina probije neke granice. Ja mislim ono što je zanimljivo jeste da ako uporedim Dadin i moj put, u suštini put novinara i umetnika je sličan. Svako od nas ima svoju publiku. Novinari imaju svoje čitaoce, gledaoce. Mi imamo svoju publiku koja gleda naše umetničko delo. Dada kad bi pisala članak, ona je znala da tu mora da uloži sebe, da ona mora tu da da sebe, da ona to, da zaista mora da stoji iza toga što napiše. Isto tako mi kada stvaramo umetnost, znamo da to je naš kredo, da je to ono što je naš manifest, naša izjava, ono iza čega mi stojimo. Tako da, eto, ja nekako uvek razmišljam o toj nekoj paraleli između mene i Dade. Ono što je zanimljivo jeste da je mene moja umetnost zaštitila, bez obzira što smo mi bili jasni u našim namerama i porukama. One su iskazane kroz metaforu, kroz simbol, kroz indirektnu poruku. Ipak je Dada pisala direktno i imenovala vrlo precizno ljude. Tako da u ovim poslednjim godinama zaista sam shvatila da je to ono što ja želim. Da mnogo direktnije se obraćam publici, da moji eseji u pokretu ili pozorišni eseji uvek imaju i dodatno objašnjenje, da razbijem stalno taj četvrti zid i da nema više simbola i metafore. Da ima i poezije, da ima lepote, da ima i emocije, da ima i nežnosti, da ima i puno toga, ali da zaista direktno, dokumentaristički se obraćam publici sa nečim iza čega ja stojim kao ličnost, kao osoba, kroz
neke periode, ličnosti, ljude koje sam ja lično poznavao. Kad ste već spomenuli cenzuru, kako je ona podnela prve cenzure svojih tekstova, obzirom da je bila sigurna da nije bila pristrasna? Kao što ste možda videli, postoji ta fusnota etika. Ta fusnota mi je jako važna i mislim da je tu zaista, pošto su to delovi iz njenih pisama, gde ona se vrlo jasno izražava i objašnjava koliko joj je stalo da neki od njenih članaka se objavi, koliko je boli kada je cenzurišu, koliko smatra da mora da se čuje istina i da mora to što je ona napisala da nekako dopre do javnosti, jer ona to smatra da je zaista važno i da možda može nešto da promeni. Tako da, ja evo, mogu sad da vam kažem da je vrlo čudan bio tih poslednjih par godina našeg druženja. Mi smo se pomalo životno razmimoišle, jer ja sam imala dvoje jako male dece u tom periodu. Pokušavala sam da se bavim svojim umetnošću koliko god sam mogla. Vodila sam baletski studio. Imala sam zaista jako puno tih nekih, a ona je opet išla svojim putem. Vrlo često je bila na ratištu, putovala, i kada je bila u Beogradu, bila je u tim svojim krugovima novinarskim. Tako da smo mi održavale kontakt, viđale se, ali ja nisam toliko bila deo tako blisko i svakodnevno njenog života u tim poslednjim godinama. Kako komentarišete navode njenih kolega da je pisala tekstove koje nije bilo moguće preživeti? To je isto kao kada mi pravimo našu umetnost. Ako mi krenemo da razmišljamo o tome šta će publika misliti i šta publika očekuje ili ne očekuje, ili šta, o čemu treba govoriti, koju temu pokrenuti, mislim da se zaista onda udaljavamo od sebe. Mislim da Dada nikada nije razmišljala o tome da li je to što ona radi hrabro ili ne, da li to provocira ovog ili onog, da li ona to radi da bi bila u središtu pažnje. Ona je jednostavno iskreno bila bliska svojoj suštini, a to je jednog ispravnog ljudskog bića koje piše nešto zato što je to istina. I zato što kao novinar smatra da je to njena moralna odgovornost i profesionalna odgovornost da o tome piše i da to se objavi. Upravo to je bio isto problem. Dakle, po meni to je pitanje takođe roda. I mislim da je to isto jako važno pitanje. Dakle, da li je novinarska profesija profesija koja je rodno ravnopravna? Da li novinarke, mlade novinarke imaju potpuno jednaki ispravni odnos kao njihove druge kolege, dakle, koji se zapošljavaju u redakcijama? Da li tu ima raznih pojava koje uopšte nisu pozitivne? Ja mislim da to je jako, jako važno pitanje. I upravo zato meni je bilo jako važno, znate, 25. novembar je dan bezbednosti žena. Ja volim uvek pozitivno da govorim. Znači, bezbednost žena, ne kažem protiv nasilja, tu ima dve negacije, protiv i nasilje. To su obe reči, su onako vrlo negativne. Dakle, pitanje je bilo isto koliko su žene bezbedne. Postoji organizacija koja se zove International Federation of Journalists, znači Međunarodna federacija novinara, gde su oni zaista rekli da mora da se stavi akcenat na bezbednost žena novinarki isto na taj dan, svetski dan bezbednosti žena, svetski dan. Tako da mislim da je to jako puno, da je nažalost čak i sad u 21. veku neke stvari treba da se preispitaju i mislim da je zaista važno da što se tiče rodne ravnopravnosti u svim oblastima života, društva, ona mora da postoji. Mislim da je zato moja predstava dragocena baš za mlade žene. Jer mislim da ih osnažuje i da one shvataju i neku svoju vrednost, uticaj i moć, snagu, mislim, koja je jako, jako važna. Osvestiti je i raditi u skladu sa tim.
Iz kog razloga vaša predstava o savesti nije često na repertoaru? Ja znam da je Bitev teatar kao jedan od retkih zaista prostora koji neguje savremeni pozorišni izraz, razne eksperimente, izuzetno neguje savremenu igru i zaista pohvaljujem i Jelenu Kajgo i Miloša Latinovića, upravnika pozorišta, koji se trude da savremena igra i Bitev Dance Company ima svoj prostor, da su oni zaista preopterećeni, jer imaju jako puno predstava. Ja bih volela da predstava ne igra se samo u Bitefu, kao što je bilo do sad, jednomesečno ili svaka dva meseca, već je da predstava ima neki svoj život i da se igra i po regionu, i po Evropi, i u svetu. Zato što je, vidite koliko je ta tematika važna. Evo sad je bio ovaj strahoviti događaj koji se desio u Parizu, dakle, mislim da je bezbednost novinara zaista ugrožena i da je ovo dragocena predstava u nekoj borbi za slobodu govora i medija. U jednoj fusnoti vaše predstave navodi se Dadina rečenica "Blago puževima i žabama, o njima ima ko da brine." Da li je to možda jedna od prvih naznaka straha za njenu bezbednost? Kada je Dada objavila taj tekst u časopisu Tiker 1993. godine, već uveliko su je cenzurisali. Ne samo da su je cenzurisali, nego su joj i pretili. Imala je zaista već tad strah i uopšte nije bilo bezbedno njen uopšte život i ostanak i opstanak u Beogradu. Da li je predstava uspela da dočara publici reakciju medija i javnosti povodom Dadine smrti? Ja mislim da samo u par momenata tokom predstave imam tu relaciju prema tome šta je, kako su mediji reagovali. To je ona čuvena rečenica kada ja citiram Bogdana Tirnanića, koji je neposredno nakon Dadinog ubistva napisao tu čuvenu rečenicu: "Proizvođači jeftinih metafora će možda reći da je na Dadu Vujasinović pucalo jedno vreme." To je možda najlakši način da se tragična smrt jedne mlade novinarke počisti pod tepih naše otupele savesti. Ljudi se iznenade kada čuju da je ona rečenica, to je taj tekst napisan aprila 1994. godine, jer je ta njegova rečenica aktuelna, eto, i danas posle 20 godina. Od drugih reportera Dado je posebno izdvajao način pisanja i osjećaj za detalje. Da li u predstavi postoje detalji koje običan gledalac, to je osoba koja nije poznavala Dadu, privatno može da uoči? Pa mislim da da. Mislim da je zaista život i realističnost, evo mi kao glumci, kao performeri, znamo da čak i kada gradimo neki lik koji je fiktivan, pogotovo ovde, znači ja ni u jednom trenutku ne glumim Dadu, ja dođem u položaj njenog tela, ja možda sobom pokazujem u kom je ona stanju bila, kako i tako dalje, ali kroz mene, ja sam više neki transmiter, kroz sebe projektujem faktički Dadu, pričam o Dadi, dočaravam Dadu. Ali znamo da bi se postigla životnost i život u nekom delu, da su detalji dragoceni. Dakle, ja sam razmišljala, baš vrlo sam pažljivo birala tekstove koje koristim u predstavi, pogotovo ta njena pisma, gde smatram da baš tu negde gde i nije neka formalna priča, čak što više, žao mi je što sam izbacila jednu fusnotu, jer sam smatrala da ona previše odvlači od pažnju od cele priče na koju sam htela da fokusiram predstavu. To je fusnota koja se odnosi na ove čuvene martovske demonstracije na samom početku rata, gde Dada vrlo onako jasno i tragično i ako mogu da kažem strastveno, puna nekog jeda i besa, priča o tome kako je naš grad izbrazdan i kako to nikada neće moći da se zaboravi.
I mislim da je to jedan dragoceni tekst zato što mnogi ne znaju, mislim, ovi naše komšije u sadašnjem ovom regionu ne znaju da je u stvari Beograd i Beograđani i svi mi smo jako se protivili tom ratu i tom nasilju i celoj tom užasu koji se dešavao. I da smo bili zaista nekako suzbijeni u tom našem pokušaju. Tako da, ja sam zaista trudila se da nađem neke opise da je ona vrlo lična, da se pokazuje njena ličnost, njena misao, njena duhovitost. Neki detalji su tu važni, kao taj njen odnos prema kolima, prema toj čuvenoj crvenoj ladi koju ona je imala i tako dalje. Tako da, mislim da tu može puno da se otkrije, što inače ne može da se otkrije kada se pročita samo ta čuvena vest da je dakle, njena smrt još ne je razjašnjena ili se piše dokle se došlo u toj istrazi. Iz kog razloga je njena knjiga Svedočenja iz obešašćenja zemlje 95. godine objavljena u Torontu? Inicijator objavljivanja te knjige je naravno bila Dadina sestra Sandra Vojasinović i Dadini roditelji. Dadina sestra je tad živela i sad živi u Torontu, tako da je to bilo logično. Bilo je velikih peripetija, to jest puno problema je nastalo u trenutku kada je taj kontingent tih knjiga, izdanja trebao da bude prebačeno ovde, jer su Dadini roditelji smatrali sa pravom da ta knjiga treba ovde da se distribuira i da što više ljudi čita tu knjigu. Ja imam tu sreću da su mi Dadini roditelji dali jedan broj tih knjiga i moja velika želja da ako sprovedem u delo tu svoju nameru da se realizuje projekat o slobodi i savesti, bavi se slobodom govora, slobodom generalno ljudskog bića, slobodom medija i tako dalje. Velika mi je želja da poklonim svim učesnicima tih radionica koje će biti i pozorišne i filmske, poklonim te knjige. Obzirom da su Dadini lik i dela prilično medijski zataškani, koliko ste svojom predstavom uspeli da je otrgnete iz senke zaborava? Pa mislim, samim tim što mi danas razgovaramo, mislim da sam uspela. Čim ste vi mladi ljudi, ovako, aktivni, sjajni mladi ljudi koji žele nešto promene, zainteresovani za Dadu i zainteresovani da čujete nešto više o tom procesu, o toj predstavi, o pozadini predstave, mislim da zaista je to već pomak. Jako puno ljudi, publike, čak ono što je meni isto važno, neke stručne javnosti, pozorišne javnosti, je zainteresovano za predstavu i imam odličan feedback. Dakle, mislim da predstava ima svoju vrednost bez obzira na svoju aktuelnost u tom umetničkom smislu. Što je meni lično kao umetnici takođe važno. Dakle, to nije predstava koja je samo rađena sa nekim ciljem ili sa nekom svrhom. Ona je rađena da bi se stvorilo jedno umetničko delo. A umetničko delo koje dopire do publike, koje osvešćuje, koje da neki novi pogled na svet ili na neki događaj ili na neki, ako mogu da kažem, komadić prošlosti, mislim da je još vrednije. Tako da mislim da je nekako ono što mi roditelji Dadini uvek kažu, da je njima jako važno da se ponovo ta predstava, da se igra što više, da se ponovo čuje od Dadi, da se nekako taj neki njen lik, to njeno delo, to što je ona mislila, kako je razmišljala, kako je stvarala te svoje članke, dragoceno da se čuje. Eto, pogotovo sad u ovom trenutku kada mislim da je situacija teška, i da pogotovo vama, mladim ljudima, nisu mnoga vrata otvorena. Mislim da je jako teško naći smisao u ovoj situaciji. Gde nam je kolektivna savest? Ja lično verujem u savest individue. I mislim da ako bi svako osvestio ono
zašto je tu kao ljudsko biće, zašto je važno. Ako zaista krenemo da razmišljamo koja je naša svrha, zašto smo mi tu, da li možemo da živimo bolje, da bi onda iz tih naših individualnih savesti eventualno i se izrodila i neka kolektivna savest koja zaista ima smisla. Mislim, nažalost, da jako puno ljudi ne razmišlja, da jednostavno se prepuštaju tokovima stihi političkih, društvenih i drugih prilika, nevremenu koje nas svaki čas bije, a mislim, ne mislim na klimatske promene ili bilo šta, mislim na zaista nevreme jedne, ako mogu da kažem, zaista prave etike i pravog života ispravnog, koje u sebi sadrži solidarnost, koji sebi zadrži neke ideale koje smo zaboravili. Po meni, mnogi ljudi kritikuju onaj period kojim smo mi odrastali i bili mladi, dakle, taj neki naš period u Titovo vreme, ali to je vreme koje nas formiralo. Ta Jugoslavija je bio neki period gde smo se mi razvili zaista u neke moralne i etičke ispravne ličnosti. Ono što smatram da je tome doprinula čak i ta pionirska zakletva koju smo mi polagali, gde smo nekako se zaklinjali da ćemo biti ispravni ljudi, da ćemo biti dobri drugovi i drugarice. Mislim, to možda zvuči smešno i banalno. Mislim da je užasno važno, jer nekako u ovom trenutno vrlo problematičnom, po meni, periodu u kojoj se nalazi cela zapadna civilizacija, to je ta neki period jedne grabeži, strahovitog potrošačkog mentaliteta društva, tog surovog kapitalizma, da zaista ima malo prostora za neke ideale, za neku svetlost, za pravu umetnost koja nije komercijalna, nego koja zaista nešto donosi. Mislim da su ti neki naši ideali i te neke naše stvari u koje smo mi verovali dragocene. Koja je vaša poruka mladima? Pre svega, pronaći svoju malu oazu smisla. Pre svega. Drugo, istrajati. Dakle, zaista, ako verujete u nešto, ako želite da se razvijate na neki način, morate biti istrajni, bez obzira na poteškoće, bez obzira na probleme. Mislim da svaka poteškoća donosi mogućnost za razvoj. Dakle, nemojte da shvatate da su problemi i poteškoće nešto što je loše. To je nešto što vas kali, što vas razvija, od čega ćete postati jači i možda bolji. Isto tako, iz mog ličnog iskustva, što sam kao dete živala u inostranstvu i osjećala beskrajnu nostalgiju, a posle kada bih se vratila ovde, osjećala sam beskrajnu nostalgiju za tim zemljama. Zaista mislim da treba da izaberemo zemlju u kojoj ćemo živeti i da trebamo od te zemlje da učinimo da ona bude zaista dobra zemlja, prava zemlja u kojoj ćemo i mi želiti da živimo, u kojoj ćemo prosperirati i mi, naše generacije koje će doći nakon nas, znači naša deca i unuci.